Interesovanje i ove godine za upis u prvi razred muzičke škole je zaista bilo veliko i pored toga što smo bili sprečeni da promociju škole izvršimo onako pred roditeljima i pred decom u osnovnim školama, već smo se malo više medijski promovisali i jedino smo na taj način mogli da promovišemo upis u prvi razred, ali interesovanje bilo zaista veliko, održan je prijemni ispit u junu, opet uz pridržavanje svih epidemioloških mera i upisali smo, kažemo, ove godine 37 prvaka i sa njima se nastava zaista realizuje se onako kako je planirano. Oni dolaze u školu, jako je bitan taj kontakt učenika sa nastavnikom, bitno je da se barem na početku školske godine uvedu u nastavu, u to kako se drži instrument, kakav je položaj ruku prilikom sviranja i tako, i spremni smo da ukoliko bude bilo potrebe da nastavu organizujemo dalje online putem platformi Microsoft Teams. Uvek je bilo veliko interesovanje, uvek je postojalo veliko interesovanje učenika ovde, s tim što je možda poslednjih par godina nešto veće interesovanje bilo za gitaru, to je kao nešto popularnije malo omladini. Međutim, kažem, uvek zaista postoji veliko interesovanje, čak preko 60 dece ne budu primljeni, budu jednostavno ispod crte na prijemnom ispitu. Tako da bismo, kad bismo imali veći broj nastavnika, mogli i još više đaka da primimo.